Pozdrav društvo, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Društvo, ovdje već vidite da se nešto krčka, a to nešto su jagode. E sad, šta ćemo da radimo? Napravit ćemo danas jednu lepu tortu, koju ja iz Zezanja zovem Goranova rođendanska. Zašto Goranova rođendanska? Zato što jednom Goranu, mom izuzetno dobrom drugaru, sutra rođendan, pa evo i ovim putem javno mu čestitam taj sutrašnji rođendan. I pravimo mu tortu iznenađenja, jer on voli ovako kremaste, a voćne, a da budu nešto da liče na sladoled. Pa ćemo mi tako nešto probati danas i da napravimo. E, da bi napravili tako nešto, pre svega, uzmite pola kila jagoda, iseckajte ih, onom gnječilicom za pire, propasirajte, dodajte, pustite da se krčka, dodajte ovako jednu 200 grama šećera, ja sam stavila malo više, zato su jagode baš kisele. Znači u principu treba nekih 100-150 grama, ali ja sam stavila 200 jer su baš kisele. Dva vanilin šećera. I ovdje spremite dve kesice želatina koje su nabubrile sa 7 supanih kašika vode. Ovo sad pustite malo ovako da se ukrčka, da se istopi ovaj šećer, i spremite ovako jednu posudu koja je manja od kalupa u kom ćete praviti. Ja ovog puta imam kupovne kore i one staju u ovaj kalup. E sad, ovo je nešto manje od toga, a to nam i treba da bi ivice ostale popunjene nečim drugim, a u sredini ovo da dođe kao iznenađenje. Dakle, ovo ćemo obložiti onom samolepljivom folijom, pustit ćemo to da stoji, ovdje ćemo još malo da sačekamo da se ove jagode sa šećerom još malo ukuvaju, to ćemo dodati želatin, sasvim malo prohladiti, sasuti na ovu površinu koja je obložena ovom folijom i pustiti da se dobro stegne, da se napravi onako ona želatinasta masa. Evo društvo, čisto da vidite o čemu govorim. Dakle, ovo vri, želatin se skroz stegao, kompletan tako želatin. Sad je meni već ugašena ringla, jer su moje ringle lude. I samo promešajte dok se želatin ne istopi. Čak možete i ovako da odvojite od usijane površine, da želatin ne bi provreo. Evo, on se već rastopio. Samo još malo ovako promješamo. Sklonimo na trenutak s ringle čisto malčice da se prohladi i sipamo u ovaj kalupčić što smo napravili, da dobijemo taj željeni oblik. Znači, treba nam nešto što je manje od samo kalupa u kom ćemo praviti tortu, a s druge strane da ovako to izvadimo, da se ne patimo, tako da nemojte baš koristiti šerpe ukoliko niste baš onako već naučili kako ćete vaditi i šerpi, pa možete, ja nisam toliko vična. Evo društvo. Samo to sad promješamo, saspemo. Ovdje su ostali komadići jagoda, jako su. I evo, samo sad preko toga ćemo staviti ovu prijanjujuću foliju, još jedan sloj gore, čisto da ono ne bi uhvatilo onu pokoricu da bude lepo i nežno. Znači, nikakva nauka, vidjeli ste, izuzetno brzo, a ostatak same torte se sastoji samo iz mućenja, nešto malo kuvanja na pari, ništa strašno, jako kratko. Vidjet ćete, ide sve izuzetno brzo i lako, evo, i to samo sad ovako dole, evo vidite, ono samo prijene, evo ga. I ostavimo da se dobro stegne i želatinira. E, društvo, idemo mi dalje. Dok se onaj naš žele od jagoda steže i samo što nije, ovdje vidite već
umućen 1,5 margarin, ovdje nam je 10 žumanaca, 10 belanjaka, ovdje već vidite otopljenih 400 grama čokolade za kuvanje i ovdje ima 325 grama šećera u prahu. Ono što moram da napomenem, ukoliko se rešite da pravite ovakvu tortu, strogo vodite računa od koga kupujete jaje. Jer ovdje idu presna jaja, ovdje ukoliko skuvate jaje sa šećerom ništa dobili niste. Bar ja nisam probala, ali probavala je moja majka i svaki put je to ispalo da te Bog dragi sačuva. Dakle, jagode se stežu, umutite penasto margarin, odvojite žumanca od belanceta, spremite šećer i stopite čokoladu. Ovdje vidite da sam ja već pripremila kalup u koji sam stavila gotovu koru. Zato sam vam i rekla da ova torta nema bog zna šta da se radi. U umućen margarin dodat ćemo žumanca i to ćemo dobro da sjedinimo. Kad smo sjedinili margarin i žumanca, dobili ste onako neku kremu recimo, nešto malo šećera istresite od pripremljene količine, ne previše. Dobro sjedinite i dodajte istopljenu čokoladu. Kad ste to sjedinili sve, znači dodali ste čokoladu, dobili ste ovako neku kremu, to ostavite na trenutak sa strane, a ovamo umutite svih 10 belanjaka, postepeno dodajući ostatak šećera u prahu. Kad ste dobili ovako tvrd šme, znači skroz čvrsto umućeno belance sa šećerom, to belance dodajte postepeno u ovu smesu koja je od, koju smo napravili od jaja, šećera, margarina i čokolade. Znači možete to sad da radite odjedno, može postepeno, lepše kad se dodaje postepeno, bude onako vazdušasto skroz, a može i odjednom da se doda, nije problem. Dakle, sad ćemo sve to da sjedinimo. I evo društvo, krema koju smo dobili je sva nežna i vazdušasta. Sad ćete vidjeti kako ona izgleda. Pogledajte. Gusta, ali je toliko nežna da je sva oblačasta. Sad ćemo lepo ovako na onu našu koru pripremljenu da saspemo pa recimo 3/4, da to raspodelimo ovako, da to bude svuda koliko toliko približno, jel? Jednako. I sad dolazi na red one naše jagode, žele onaj što smo pravili. Znači kad ovako to rasporedimo, bar približno da bude jednako svuda, uzet ćemo onaj naš žele. Evo vidite da se on potpuno stegao. I sad ćemo lepo to da izvadimo pa sve celofanom ovako. Pa ćemo da ga odvojimo od celofana i stavimo na sredinu ovako. I kad smo stavili na sredinu sam žele, ostatak pila prebacite preko, ostavite da se to malo stegne u frižideru, a onda ćemo izvadimo iz kalupa, ugrasimo, upakujemo u šlag i to bi bilo to. Vidite da ništa nije ni teško ni komplikovano. Zašto nismo stavili celu smesu pa onda žele? Čisto da bi, zato što još gore ide šlag. Pa kad se stavi šlag da ne ispadne da je žele samo u čokoladi, odnosno bit će samo u čokoladi, ali da bude malo pri površini, jel? Da ga ima malo više gore. Kažem, to sad ide u frižider da se malo stegne i onda ćemo izvadimo da bi izvadili iz kalupa i stavili sam šlak. Društvo, pošto je naša tortica malo odstojala, ja sam samo odvojila
od ribice. Nemojte da vas buni, ona malo teže izlazi iz samog kalupa, jer je kalup već bio ono otvoren, ne skroz zatvoren. Sve što je preostalo je da se upakuje u sam šlag. E sad ja ću jedan deo šlaga da nanesem, a jedan deo ću da ostavim, pa ću onako nešto malo kao da je ukrasim, jer ipak je to rođendanska torta, pa bi bilo lepo i da ima neke ukrase na sebi. I evo, društvo, kad smo naneli i šlag i kobajagi je nešto malo ukrasili, ona izgleda evo ovako. Ostalo je još da sačekamo slavljenika, da vidimo kako će mu se dopadne i da napravimo taj čuveni presek, pa da vidimo kako ona zapravo izgleda unutra. Ne zaboravite, imamo kupovnu koru, filo čokolade, imamo žele od jagoda i šlag. A društvo, ostavit ćemo da se stegne i da čeka slavljenika, pa ćemo onda da vidimo šta smo mi to dobili. I evo društvo, naša tortica odstojala, slavljenik bio u inspekciji, rekao da mu se dopada onoliko, a pošto je rešio da je podeli s nama, ja imam zeleno svetlo da je načnem, da mi vidimo taj čuveni presek i kako to izgleda kad se preseče. Evo ga. Opšte poznato da ja prvi rez i prvo parče koje vadim nikad ne izvadim kako treba. Nadam se da mi ne zamerate na tome. Evo ga, društvo, ajte da vidimo šta smo mi to dobili. Ovo sam prvo parče baš golemo, ali za slavljenika je, tako da nije strašno što je golemo. Evo ga. E sad da ja se potrudim da njega da izvadim to lepo. Pa nisam baš nešto uspela ekstra, ali to bi bilo to. Sad ću ja primaknem lepo ovaj tanjir samoj kameri, da vidite kako to izgleda. Evo ga. Može lepo da se vidi kako smo dobili ovu divnu jagodu u sredini. I eto društvo, to bi bilo to. Videli ste, ništa komplikovano, ništa strašno, ništa teško, a izuzetno kremasto, lepo i ukusno. Pa društvo, ako vam se sviđa, šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal. Imate ono zvonce gore, pa kliknite da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. Prijetno!